Glavni povod zašto se mi danas družimo, pored toga da sedemo, popijemo kafu posle dugo vremena, je to što ste izdali jednu vrlo zanimljivu knjižicu, još zanimljivijeg naslova, a naslov je Ja, drugi, drugo. Što baš ovaj naslov, gospodine profesore? Pa, kako da vam kažem, ja sam mnogo radova napravio, ali nisam mnogo knjiga izdavao. Moje knjige su se sastojale do sada iz dve knjige koje su trebale da predstave takozvani problem drugoga od uslova njegovog nastanka, što se pokazivalo u prvom delu, do nekakvog savremenog pristupa i uopšte istorijskog pristupa problema drugog, i to istraživanje. Pošto bi takvih knjiga možda i moglo da bude, mada ne kod nas, one su bile naravno intonirane već tada kritički. Kritika je, kako da kažem, nešto što je, pa stručno govoreći, habitus filozofije, tako da kažem, ali nekada imate potrebu, ne samo nekada, nego koliko smatrate da nešto vredi kritikovati, tada vidite da u nekom korpusu nad kojim ste obavili kritiku, trebalo bi obično očekivati da postoji nekakav talog te kritike. Nije prosto ukoliko niste okrenuti naprosto destrukciji. Što bi bilo drugo ime možda za takozvanu dekonstrukciju? Ali ako niste otkrinuti, dakle, destrukcije, onda očekujete da nešto iz te celine, te kritike, proiziđe. I ponekad je potrebno da prođe vreme. Ja nisam siguran da, bez obzira što se profesionalno nalazim u filozofiji, da je moj lični habitus prosto vezan za isključivo i jedinu akademsku sredinu. Naravno, ja moram da priznam da je nešto malo moje, ajde da kažemo, malo građanske ili građanske sujete izdavanjem ove knjige zadovoljeno, zato što je moju prvu knjigu izdao Platon onda kad je bio najjači, zato što je moju drugu knjigu izdao Zavod za udžbenike, znači ozbiljna kuća koja je dan danas najjača, a da ovu knjigu izdaje Srpsko filozofsko društvo, što je centralna strukovna, da kažemo, izdavačka organizacija i izdavačka kuća. Ja se ovde, mogu bih da budem formalni, da kažem da se zahvaljam Slobodanu Kanjevcu i Dušanu Preleviću, koji je urednik biblioteke. Ali, dok je Slobodan Kanjevac šef Srpskog filozofskog društva, koji je, moram da kažem, čak i sam inicirao ovo izdanje. I, dakle, kad imate povoda, povod je, kažem, taj talog, znate, kritika koja ne bi dovodila do nečega nakon kritike, bila bi na neki način dorečena, znači, možda u nekim drugim uslovima neki moji prethodnici u onome čime su se bavili možda nisu stigli da napišu ono što bi trebalo da predstavlja nekakav pozitivan taj rezultat koji bi proistekao iz kritike nekog problema ili pojma. Dakle, u tom smislu knjiga predstavlja, ili bar njen prvi deo, predstavlja doista taj pozitivni sediment koji bi se mogao odrediti kao pitanjem kako je uopšte moguća subjektivnost. To možda nekome, odnosno kako je moguće ljudsko ja uopšte. To pitanje može nekome da se čini nevažnim, i ja moram da priznam da moja pisanja nisu namenjena sasvim filozofskim laicima. Ja sam toga svestan, ali mislim da sam ulagao u sve tri knjige priličan napor da filozofija, odnosno filozofija kako se ja njome bavim, bude ipak na jedan pregnantan način izložena na da kažemo, strog, ali nekako
ne razvlačeći način. Znate, ja sad vrlo često pitam kada vidim knjigu od 600 strana, kad neko izde ili tako nešto, ko bi to još danas pročitao? Mi se skoro uopšte više ne nalazimo u uslovima kada neko može od sebe da dozvoli 600 strana nekakve knjige. A ima slučajeva kad ljudi doteraju i do 1000, znate, ali to mislim da je tu već u pitanju da neka vrsta psihologije, veličine i tako dalje. Ali, bilo kako bilo, ja sam smatrao da, pošto je, ako je dovoljno, ja, da kažem, jasno izloženo to, da je za to dovoljno manji broj strana, zato što bi to trebalo neko da pročita. A ako bih to izložio na 600 strana, onda to niko ne bi pročitao. Ja se nadam će neko, bez obzira da li me hvali ili me kudi, bolje još možda da me kude, upravo tom činjenicom pročitati, zato što se ovo može pročitati. Nemate, iako kažem, to nije pisano sasvim za filozofske laike, jer računa uvek sa poznavanjem istorije filozofije i konkretno, da kažem, možda jedno poznavanje ta prethodna dva rada koje se tiču problema drugog, dakle recimo od 17. veka pa do dana današnjeg, kako se on formirao i na šta je izašao, do evo toga da ja moram da priznam da doista nije sasvim lako objasniti važnost pitanja o drugom, odnosno pitanja o drugom koje se kad se razmotri praktično vraća o pitanju o mogućnosti subjektivnosti uopšte ili o mogućnosti ljudskog ja. To pitanje je još u 19. veku, možda čak pre, krajem 18. negde, mislim 1794. još veliki Fichte zabranio govoreći da kad se već jednom nađe to ja sa samim sobom, da je onda besmisleno pitati šta je bilo pre. I taj moment dolaženja do samog sebe, on je nazivan u nemačkom reču koja se zove Tathandlung, koja se kod nas u nekoj najplemenitijoj varijanti prevodi kao činodejstvovanje, ali to je nešto nejasno, što je veliki Kant prezreo, jer se to nazivalo u ono vreme intelektualnim opažajem, tako nešto. Znači, bilo bi nešto kao drveno gvoždje, tako dalje. Utoliko pre, danas kada su načinjene brojne transgresije, ne samo na moralnom planu i u opštem društvenom poretku, nego kada su načinjene raznorazne transgresije u pokušaju da se bude navodno originalno u filozofiji, ne ostaje vam ništa drugo nego da sami delite svoju sudbinu sa eventualno mogućom filozofskom publikom pod uslovom da to što ste uradili ima ikakvog smisla, upravo u tom diskursu kom ova knjiga pripada. Sad, kad ste me već pitali zašto je naziv ja, drugo, drugi, dakle, već je jasno i za drugi i za ja, jer to su nekako ekvivalentna pitanja, a ono što se zapravo događalo u istoriji ideja, kad god je čovjek pokušao da uspostavi nekakvu, da kažemo, ili kosmogoniju, ili mogućnost, kada je došao na red pitanje sveta i onda samo mogućnost sveta, dolazilo se u nekakve časokake, u časokake iz kojih teorijskih izlaza više nije bilo. Tako je bilo i kod Heideggera, tako je bilo i kod Husserla, tako je bilo na kraju krajeva i kod mnogih i pokazalo se i kod velikog Deride, koji možemo da kažemo da karakteriše, barem u tom pogledu, ono što možemo da zovemo postmodernim vremenom u filozofiji. Dakle, o tome bi se čak i filozofska javnost mogla složiti. Ukoliko ta javnost nije prosto anglosaksonske provenijencije na ideološki način, što ne mora da znači da je neko takav, te naprosto metafizička pitanja kao u nekakvoj daljnoj tradiciji u vreme još Rudolfa Carnapa odbacivao kao besmislena
u ime navodno nauke, naučne filozofije i tako dalje. Čak možda još tada ne videći buduću sudbinu dosledno zapadne ideje, komunističke ideje, Marksove ideje, koja je upravo to i doživela, to jest sudarila se sa istim problemom sa kojim se sudarala čitava filozofija. Naime, u tvorenju sveta, svest o samom sebi, obično se naziva samosvešću. Ta samosvest koja je vazda samu sebe videla i samu sebe nekako podrazumevala kao da je vada Bogom data, pa možda doista Bogom data, ta samosvest je tvorila obično priču o svetu tako što je još odavne, od stare Grčke do dana današnjeg, nekako taj svet tvorila iz nečeg što nije opet ličnost, kao što je ličnost neki ja i njemu onaj odgovarajući, onaj drugi, onaj zbog kog uopšte nešto hoćete da kažete. Inače biste ćutali. Kada ne bi postojao taj drugi, svaki čovjek bi ćutao, on ne bi čak ni govorio, zato što ne bi imao sa kim da govori. Svaka mogućnost jezika kao jezika je zapravo dijaloške prirode. I ja sam taj pozitivni talog ostvarivao upravo preko mogućnosti prirodnog jezika, koja je, da kažemo, nešto što je još uvek aktuelno, budući, bez obzira kako se osnovi jezika i razumevanje mogućnosti jezika i otuda, dakle, svesti, koja nije ne bi bila nikada svest, kada ne bi bila jezička svest, mogli bismo otuda da kažemo ni u prava ili da kažemo tradicionalna samosvest, da je tog drugog nema. Dakle, obično su u istoriji ideja, dakle, u filozofiji polazila od toga da nešto drugo tvori. Vidite, razlika između drugog i drugo i onog što je drugo, to je neka puka drugost, to je neko svako ne ja, to je najmanja čestica ovog kosmosa, to je, kad bi postojao i onaj nesrećni Higgsov bozon koji su toliko tražili pa nikada ga nađu, jer je sama ideja glupa u onom CERN-u, danas su slične ideje brojne, u vreme CERN-a još, recimo 95. godine, poreklo svesti je američki filozof Chalmers, koji je nije bio bez malog uticaja, govorio da čak svaki elektron ima neku vrstu svesti, ali iskreno da kažemo, to su zaista naivne anglosaksonske ideje koje uglavnom ima nesvesno koketiraju sa protestantskom religijom, gde zapravo postoji jedna zbunjenost u odnosu na pravoslavlje, jer vi tamo ne vidite Boga kao tog eminentnog drugog, tog transcendentnog drugog, tog transcendentalnog drugog, bi sve ništa, ničega ne bi bilo, nego tražite Boga u sebi. Znate, pa onda ako ste bogati, to znači da ste i Bogu dragi, jel? To su devijacije hrišćanstva koje prolaze kroz filter germanskog porekla, ali da ne vraćam ja na tu stranu se sada. Dakle, mene ipak zanimalo šta se još to može u ova vremena kada se čini da je sve post, da je sve posle, da se sve pitanje nekako smirila, kada otkrijemo da tu postoji neka ideološka provenijencija, da se ta pitanja smire, da se više o njima ne govori, da se stavi ona daleko tamo u neki kao rešena, u neki algoritamski kod rešeno, onako kako je u nekom kodu rešeno. I da se njima više ne govori, da se ona potisnu iz javnosti, jer od toga boli glava i tako dalje. I ja sam shvatio da mi moramo da zgazimo tu Fichtevu zabranu, i ne samo Fichtevu zabranu, nego da sledimo put, recimo, jednog litvanskog jevrina, Emanuela Levinasa, koji je dugo, ne samo bio što je bio u logoru, nego dugo kasnije živio u Parizu i družio se upravo sa glavnim učesnicima zasnivanja postmoderne misli, kao i onog strukturalizma koji je prethodio tome. Ipak Levinas je od uvek bio religiozni jevrin i sećam se da
je kazao da kada je knjiga Totalitet je beskonačno izdata u Sarajevu, da mu je bilo žao što nije bila štampana ćirilica. Dakle, on je bio jedan hrabar čovjek koji se naslonio i sam na još neke druge i uglavnom u tragovima. Sad, ja moram da priznam da je ona kritika, šta je značaj bio prethodne dve moje knjige, on se sastoji u tome da dok je Levinas u stvari u svojim delima paušalno delio kritike raznim filozofima, ne mogu da kažem netačno, ali ne previše sistematski. Ja sam se u ta dva izdanja potrudio da napravim zapravo jedinstveni oblik kritičkog odnosa sasvim do u detalje. I taj problem sam onda pustio kroz istoriju filozofije i kroz filtera upravo ovog prvenstva tvorenja sveta koje bi trebao da potiče od nečeg da i sam da nama prethodi i da je on sam neko prosto ne ja kako je i sam Fichte odredio sve ono što nije ja, to je prosto ne ja, ne videći ovu razliku koju li nas vidi i koji zapravo prvi u savremenoj filozofiji zapravo proiznosi jedan zreo pogled na problem drugoga, kod koga do duše postoje neke, da kažemo, i jevrijskom religijom određene misli, ali uglavnom njegovim knjigama to je u sasvim drugom planu. Njegovi talmudski spisi su takozvani tome posvećeni, ali on sam ne. Vratimo se na ovo, knjiga je na neki način, prethodne dve knjige su bile inspirisane Levinasom, a onda sam video da tu postoji jedan, da kažemo, talog ili možda, bolje da kažemo, jedna mogućnost za filozofsko razrešenje mogućnosti subjektivnosti, ali ukoliko bi se o njoj pitalo tako, da se samo napravi jedan pomak u odnosu na ta tri pitanja. Znači, tri pitanja su otprilike kako je to do sada nauka pa i filozofija određivale. Dakle, kako je moguć svet, kako je moguć život i kako je moguća subjektivnost. Sve što sam ja predložio zapravo u ovom trenutku moglo bi da se svede na to, na jedan lagani obrt u kome bi se prvo pitalo o mogućnosti subjektivnosti, čije bi rešenje moglo da da eventualno uputstva za pitanje o mogućnosti života i da se onda logično bavimo onim čime smo se ranije bavili prvim, onim što je prosto ne ja, a to su predmeti spoljašnjeg sveta, čak sam spoljašnji svet. Dakle, nešto što je to, da kažemo, čisto ne ja, ali bez subjektivnosti i bez, da kažemo, ličnosti kao što je ima drugi, pod uslovom da uopšte pristanemo na sliku sveta koja je različita od panpsihizma jednog Chalmersa, u kome bi sve imalo nekakvu vrstu svesti. Onda je vrlo teško zapravo i nemoguće određivati šta to zapravo ima svest, a šta je to zapravo nema. Jer ako ima već nešto tako smešno što je samo gotovo misaoni model kao što je elektron, onda verovatno da ovo što posjeduje čovek da može da bude lako uništeno i time se kreće zapravo savremenost. A ja sam savremenost vidio kao a ja sam ta mogućnost subjektivnosti sagledao kao nešto što je gde subjektivnost nije moguća bez druge subjektivnosti. I čini mi se da nema puta do nekakve prvobitne subjektivnosti na način na koji je to do sada nauka uradila. Zato što je ona upravo bila ovim poretkom pitanja zavedena, nego da je filozofija kao ono znanje koje je temelj svake moguće druge nauke, nešto gde se o ovom pitanju mora raspraviti da bi se onda raspravilo o drugim pitanjima koje će postati, da kažemo, vidljiviji predmet nauke, te kad se na ovo pitanje navede.
I u te svrhe, ja sam pretpostavljao nešto slično što je pretpostavljao ne samo Levinas, nego raznorazni etnolozi, tipa Levi Brila, pa čak možda i Claude Levi-Strossa, da postoje neka vrsta stanja koju su oni primetili kao etnolozi kod raznih drugih naroda, bilo su oni afrički narodi, latinoamerički narodi itd., neke svesti koja nije baš svest, nego kao neko, kako da kažemo, neko mađarsko zurenje. Ne želim uopšte to da povezujem zapravo sa mađijom, ali u ovom trenutku povezujem samo zbog toga da bi to nekako odudaralo od ovoga. Nešto od te magičnosti, tog stanja svesti koja je nije svesno, da kažemo, na način na koji nam to u običnom stanju svesti nešto biva svesno, da ono kao da na neki način prethodi svesti same. I u ime toga, bilo je logično pretpostaviti, budući da se filozofski držimo u tome, da sa što manje pretpostavki izvodim ono na šta ciljam. Zato sam suspendovao sve, naime, onaj isti čovjek koji kao René Descartes može da se pita šta ja to mogu da znam i da počne sa time, evo mene sad sedim ja ovde sam, joj, tako dalje, još nečega čiji je rezultat ona jedina istina za koju smo uvijek mogli da se, da kažemo, pridržimo, a to je da makako grešni bili, dakle, ne grešni u smislu grešnici, nego da makako grešili ili ne bili u pravu, ne možemo se varati u pogledu toga da nešto jesmo. Mi smo ta stvar koja misli. Mi smo bar, dakle, to nešto. To je jedini, u stvari, stav za koji dan danas možemo da se iskreno uhvatimo, bez obzira da li mu prilazimo kao što mu je prišao Descartes, i upravo je to bio predmet moje kritike, ili nešto drugo. Naime, kada ovaj koji misli o sebi dovede u pitanje sva filozofska učenja, još ostaje jedno mesto koje je kritičko, koje je, mora da pita o mogućnosti jezika. Kada se ovo pitanje propusti kroz mogućnost, kroz opštu mogućnost jezika, dakle njenu transcendentalnost tog pitanja, tada vidimo da je čovjek zapravo nešto sasvim veštačko. Ono što priroda iznedri u rođenju nikada ne bi postalo čovjek kada se ne bi susrelo sa drugim ljudima. Kada biste ostavili dete u šumi, ono bi do duše bilo nekakav biološki čovjek, ali bi ili umrlo, ili ako bi odraslo s nekim životinjama, s nekim majmunima, vukovima ili već čime što je poznato u ovoj istoriji, ne bi mogli u prirodi da se kasnije prilagode na ljudsko društvo i tako dalje. Drugim rečima, ja nije ono što ne boravi sa nekim drugim ja. E sad, to je zanimljivo kako se dolazi do tog susreta sa drugim ja, budući da kad se ponašamo onako, znate, pravo, iskreno, naučnički, mi shvatimo nešto slično drugim naučnicima, da je novorođenče u stvari jedno životinče koje još uvijek nije oduševljeno, tako da kažem. Da ono dolazi na svet sa mogućnostu da bude oduševljeno, ali da ostavljeno samo sebi, nikada to ne bi postalo. Ono, dakle, postaje neko ja, neka ličnost buduća, tek ukoliko je stupilo u kontakt sa drugim. Stupiti u kontakt sa drugim, u minimalnom uslovu, može da znači naučiti govoriti. Ali kako se stupa, kako se to može uopšte dogoditi da naučimo da govorimo iz čista mira? Ne, stanje, dakle, u kome se nalazi fenomenološki objekat drugog, kao sopstvenog ja u liku rođenja, ne može da pristane na manje, na više od toga, nego da kaže da, ovo je sazdano, jel, od biologije, ovo je živo i ovim vladaju nagon. On
znači, nit može da preživi kao neke tamo ribice, niti ne znam šta. Potpuno je, dakle, određeno svojim nagonima, a ti nagoni ne funkcionišu kod njega na pojmovni način ni najmanje. Drugim rečima, jedna novorođenča vidi svet, ona ima percepcije, ali uopšte ne razume ništa o njemu. Ona ne razume šta je ravno, niti šta je tačka, niti šta je top. Ona ništa ne razume. Tek odnosi sa drugim čovekom vaspitavaju percepcije i percepcije postaju ove, to jest ova naši oseti, čulni oseti, ono što možemo da razlikujemo kasnije. Znači, bez upliva drugoga to nije moguće. Ali kako se događa upliv drugoga kada se ne zna ni govoriti? Naime, percepcije koje su... Percepcije novorođenčeta ili da kažemo tog bebice su rasute. Ono ništa ne razume i tako dalje. Ostavljeno tako i samo hranjeno, bez bavljenja nekog naročitog, ni tada možda ne bi postao ja. Možda bi se dogodila nekakva situacija tipa kao u filmu Wernera Herzoga, priča o Kasparu Hauseru. Ali, da kažemo, priča o Kasparu Hauseru nije ovog ranga i zapravo u filozofskom smislu bi patila od nedoslovnosti. Zato ostavimo da dobar film bude dobar film prosto. Dakle, te neorganizovane percepcije nikada same od sebe ne bi ni organizovali. Drugi, međutim, koji se bavi tim novorođenčetom, ako se ne bi bavio, ono ne bi preživalo i tako dalje, da ne pričamo to ponovo, se njemu osim svega i raduje. Drugi koji se bavi tim novorođenčetom, ili da kažemo, ako je taj drugi opet filozofirajuća svest, ili da kažemo naše lično ja, a razmišlja o ovome, on već verovatno misli da je to novorođenče ličnost, ono ga tretira kao ličnost. Ono mu se obraća, govori mu. Baviće se njime, postupcima čišćenja, prepovijanja, ishrane i tako dalje, u nekom trenutku, ne možemo da kažemo kada, taj trenutak je, na primer, francuski psihoanalitičar Jacques Lacan odredio na negde oko 6 meseci i nazivao ga stadijom ogledala. U nekom trenutku te percepcije koje su tu saberu zato što drugi koji se bavi ovim mu zapravo sužava perceptivno polje i on mu određuje percepcije time što ga gleda, znači vizualno. Što traži njegov pogled koji je inače tek rođena beba, nema usmeren pogled. Obraća mu se. Znači, zvučno interaguje sa njim. Ljudi, ovo ima zvučne percepcije. Moj dragi, moj mili, slatki moj, moja, jel? Dobrodošli na ovaj svet. Čekamo te, neka, kako da kažemo, nešto što je, da mogli da kažemo, uobičajeni prihvat mladenca u svet. On koji dolazi u onaj svet za koji mi već tvrdimo da je tu oko nas. Naravno da on ništa ne razume od toga što mu mi govori. Kad kažem razume, ne razume na onaj način na koji bismo mi to razumeli. Možda razume kao životinje, možda ako to možemo da nazivamo razumevanje. Možda na neki drugi način. Ja kažem, doista, novorođenče se i mladenac sam se čini kao životinjica mala. I onog trenutka kada, dakle, koji ne možemo tačno vremenski da odredimo, ali u nekom trenutku kada su zapravo percepcije ovoga izložene, dakle, i zvučnom, i vizuelnom, i pošto je taktilnom, što je veoma značajno, momentu, da ne pričam
da to dopunjuje, da to dopunjuje moment ukusa prilikom ishrane ili svega ostalo. U nekom trenutku se te percepcije suze zapravo na percepcije koje drugi proizvodi na njemu. I u tom trenutku ovo novorođeće se sabira. Naime, ne ostaje mu ništa drugo, pošto mu je percepcija sasvim sužna, polje mu je sužno, a ispod njega je taj drugi koji se nadvio nad njim. Nešto lepo mu govori ili ga prepovija, peva mu dok ga prepovija ili ne znam već šta. Hrani ga, jel, ili bilo kako. Znači, vi, sasvim usužavajući ovaj, zapravo perceptivno polje na polje njegovih dejstava na novorođenče. Ono se zapravo u tom trenutku sabira. To je kada prvi put uhvatite dečiji pogled. Oni koji su roditelji, verovatno se mogu da sećaju, majke se veoma često sećaju tog momenta. Taj moment ja zapravo nazivam ontološkim identitetom. U tom trenutku se događa osjećaj potpune punine bića. Kao prvi poljubac, kao ne znam, kao nešto najosnovnije na svetu što se dogodilo. Nešto što nikada više nećemo moći da zapamtimo. Nešto što će pasti u zaborav. I nužno će da padne u zaborav. A događaj je bio. I za svakog roditelja, u stvari, čak i ako to ne vidi, to je zapravo veoma važan događaj tog sabiranja u kome se događa, ja sam to u knjizi nazivao fascinacijom drugim, tim potpunim protokom osjećanja, tim razumevanjem osjećaja postojanja bića. I u tom smislu i svog bića koje je nerazlikovano za to novorođenče u odnosu na biće drugoga u tom momentu. Šta će se dogoditi u budućnosti? Drugi će vam trenutku otići. Bez obzira da li će otići da zagreje hranu za novorođenče ili ne znam šta. Kada se ovaj moment dogodio i drugog nestane, događa se neko stanje koje bismo mogli da blago nazovemo recimo užasom. Ali taj užas ima neku vrstu svoje prirode, naime tehnički gledano ili da kažemo filozofski gledano. Ono što se događa je činjenica da sada ovaj drugi nestaje iz polja percepcije, vraćaju se one percepcije koje se ranije nisu shvaćene i evo ni sada nisu shvaćene, a nešto se prethodno već dogodilo. Kada onaj drugi ode, onda ostaje samo ono što se dogodilo ovom što još uvek nije ja, ali će jednog dana biti ja. Njemu je uspostavljen ontološki identitet. Upravo nestajanje ovog drugog ostavlja ga samog sebi. Jer se samo uspostavio samo kroz odnos sa tim drugim. I onda povratno ostane kada drugi nestane sa scene. On, budući da ne razume percepcije i dalje, kao što ih ni prethodno nije razumeo, ostaje jedino sebi sam. I to je moment u kome zapravo se nešto prvi put zaokružuje kao celina. Naime, taj drugi se nekako bez drugog podrazumeva i vraća samom sebi. Naravno, rano detinjstvo kod dece daje mnogo primera da se zapravo tako nešto dogodi. Kod koga se događa to? Ono obično se događa sa majkama, jel, osim u drugačijim slučajevima. Zato sam ja posebno izdvojio, naravno, i ulogu majke kao eminentnog drugog u jednom, da kažemo, kosmološkom smislu, u smislu redosleda postajanja, koji je, naravno, tradicija zamenila jednim drugim principom, muškim principom i tako dalje, koji zapravo vodi jednom rezultatu koji mi zajedno često nazivamo Bog. Ako ne može bez subjektivnosti, onda mora biti nekakve subjektivnosti koja je subjektivnost po kojoj su moguće sve druge subjektivnosti, a ona se, znači, vrlo slično Spinozi razmišljamo, a ona je sama po sebi. Kauze sui, kako je
kako je Spinoza. I mi Boga kad sagledamo, mi uvek kažemo, mi smo po Bogu, a Bog nije po nama. Tako da, to je dakle sadržaj onoga dalje i dalje posmatramo nakon uspostavljanja takozvanog ontološkog identiteta. Ja kažem, to je kao moment, to se događa možda u trenutku, možda se događa procesualno u nekom kraćem vremenu. Očigledno da se događa procesualno jer vidimo da se, jer znamo brojne situacije u kojima se zapravo novorođenčetu ili da kažemo tom drugom kao mogućnosti sebe samog zapravo moralo pridavati da bi bila moguća, da bi u njemu bila moguća, dakle ličnost. To je dakle predmet toga. Ja to dalje razvijam, naravno, ali bojim se da i ne preteram sa ovim tehničkim momentima. U svakom slučaju, nakon zasnivanja tog, da kažemo, uslovno kratkotrajajućeg procesa zasnivanja ontološkog identiteta, sve ono što nam se nakon toga događa pripada nekakvom empirijskom identitetu. Naime, sama činjenica zasnivanja ontološkog identiteta pada u zaborav. Ona pada u zaborav nužno zato što nije da bi se nešto zapamtilo, mora postojati prethodno neko ja koje bi moglo nešto da zapamti. Ovde to nije slučaj. Znači, prethodno nije postojalo nikakvo ja za njega samog koje bi bilo, znate, ne znam otkuda, jel? Koje bi moglo zapamtiti ovu arhe scenu, ovu scenu koja se događa, koja je uslov mogućnosti uopšte nas samih kao sopstvenog ja. A kamoli nečega dalje, što bi, da kažemo, ljudskoj ličnosti prihvatao. To, dakle, ja smatram nužnim uslovom. Ako bismo na neki način hteli da predstavimo na vizualan način ovaj odnos, ja moram da priznam, eto, to imaju u knjizi, ja sam to predstavio jednim torusom. Torus je mnogo, mnogo češće poznat ne samo matematičarima i geometričarima, nego i onima koji se bave električnom strujom i tako dalje. Ali torus je sam jedan oblik. Ovo bi bio nekakav, kao nekakav oblik torus. Torus koji nastaje kao kada padne jedna dobra kapljica na ravnu površinu. On podigne jednu površinu koja se na moment odvoji od površine i ona ima oblik torusa. A jedna kapljica stoji još iznad, koja se javlja kao direktna, neposredna reakcija. I ova rupa na tom torusu, to je taj uvek nedostajući događaj. To je to što čini da nikada ne možemo da se uverimo u tome da li je drugi zaista tu, da li je on zaista drugi, da vidimo njegovo ja, da čitamo njegove misli, da ovo, da ono, dakle, to su sve pomodne gluposti. Znate, to je nešto najljudskije. To da u stvari on, da drugi zapravo bude, ponovo vi otpuštate samog drugog od sebe, da bi on mogao da bude nezavisna ličnost. Kada mi gledamo tako jedan niz subjektivnosti koje bi nastale od jedne subjektivne, od dve subjektivnosti, treća, ili četvrta, peta, tako dalje, dakle, nekakav niz o ljudskom razvoju, činilo bi nam se da bi nekako morali da padnemo onda u nekakav beskonačni regres. Nekakav regres i da se nas neko pita, pa dobro, a šta je tu sad, ima li to kraja? Ili to vodi nekakvoj lošoj beskonačnosti, kako bi Hegel govorio? Prosto nizanju, beskrenom nizanju, uzroka za uzrokom i tako dalje. I to nas, naravno, ničemu ne bi vodilo doista. Zato je ljudska civilizacija osetila da mora da smisli nešto što će zastupati subjektivnost, ali i njenu mogućnost kao takvu. Ljudska tradicija, ljudska civilizacija, bez obzira da li ona je evropska ili vaneevropska civilizacija, one su smisle Boga.
I Bog je daleko, kao pojam, potpuno daleko od svakog straha, od prirodnih pojava. Ali, kako da kažem, Bog je često nešto mnogo dalje od praznih tlapnji o Bogu. Kogod da Boga veruje, on veruje autentično u Boga. Jer ako se u Boga veruje, onda se veruje u Boga. I onda se ova pitanja, i onda se vidimo, onda se u najmanju ruku Bog vidi kao taj Bog Otac. Kao taj stvoritelj. Tvorac, kako kažu, jel? On bi mogao da stvara barem iz dva razloga. Jedan je onaj hrišćanski lep razlog koji kaže iz ljubavi. Taj kreacijo koji omogućava na neki način. Koliko, znate, vi sve možete da objasnite naukom, osim što neke stvari više naukom ne možete da objasnite. To kako je moguće ja. To kako je moguć život. To kako je moguć sve. Sve ovi nekako razumeju to, a u ovo se niko ne razume. A to, i to se naravno preskriva. Međutim, dakle, vidite da to pogađa najdublje strukture ljudske ličnosti. I vidimo da u samom početku već se nalazi neko dvojstvo. To dvojstvo realnog događaja koje je gotovo nezapamtljiv. I upada u tradiciju koji se nakon toga događa, a ono se događa kroz simbolički poredak, tako što naučite da govorite. Pa u govoru postoje onda, da kažemo, važne stvari, utemeljujuće stvari. Znate, jedno od takvih, dok još pre postmoderne, izgovaralo se ime oca. Otac kao takav. Naravno, mi Sloveni nismo baš uvijek po uzusima zapada. Kod nas se jako voli i ceni majka i to se vidi da je to još dohrišćanski, ali šta da kažemo, dalje bi se to mogli pratiti neki novi fenomen. Ali da ja ove fenomene dalje ne širim, rado bih govorio o ljubavi. Drugi deo knjige je posvećen istorijskoj upotrebi reči razlika. I onoga što je postalo nekako 200 godina već, centralni pojam filozofije, bez obzira šta je, samo se govori o razlikama. Razlika je postala centralni pojam za sve što, tako reći, govorite, a za filozofije alfa i omega, tako reći, postala. Premda, verovatno su u 19. veku daleko profinjenije misli o tome, iako ne možemo da kažemo da ti koji su mislili bi morali da budu u svakom pogledu inače ispravni, osim što bi možda u ponečemu mogli da budu u pravu. To prosto istorijski tokom razvoja u poslednjih 200 godina razlika je postala nešto čime se manipuliše. Već sama reč počiva na razlici prema nekoj drugoj reči. Nekada su ljudi mislili da su reči svetinja. Ja moram priznam da se nekako toga pridržavam, ali pokušavam da mu pridam drugačije značaj. Ali onda su ljudi počeli da veruju da su reči naprosto reči, da su to zvukovi, jel? I šta se dolazi, šta je njihova glavna karakteristika? Pa reč mora da se razlikuje od reči da bi mogla da bude reč, jel? Onda smo došli do jedne još profinjenije upotrebe reči razlika, a to je da se u odnosu razlika i tvori svako značenje, ma kakve reči. To je da jedna reč ništa ne znači sama po sebi, već da je sama po sebi, to je da je, dakle, ne sama po sebi uopšte određena, nego da je određena kontekstom sa drugim rečima, kako bi to lingvisti nazivali znakovima, jel? Lingvističkim znakovima. Kasnije smo shvatili, zapravo već 50. godina, da se manipulacija razlikom može i dalje usložniti ukoliko se upotrebljavaju takozvani mediji. To iskustvo je već jedno iskustvo, da kažemo, novina, već jedno iskustvo radija, već nakon 45. jedno iskustvo televizije. I onda se razume da sada taj poredak govora više uopšte ne zahteva reči kao reči same po sebi, već su dovoljne slike. Prvek je da je to otkrio Gideborg.
I onda dolazimo do toga da se zapravo kao naše osnovno razumevanje sveta, zapravo te percepcije, uključuju u samu suštinu i srce naših ličnosti. Dakle, to nešto što bi trebalo da bude kao nešto slučajno, to je zapravo jedino što ispostavlja se i naseljava našu ličnost, i naše ličnosti su samo u tome to što vi niste ja, ja nisam vi, tako dalje. Dakle, ništa samo po sebi. Prosto je potonji razvoj filozofije derogirao položaj subjektivnosti. I to se najbolje vidi kada se prate glavni tokovi. A mi pogledamo, recimo, od kraja prošlog veka, kod velikog Nietzschea, posle brojnih sumnje i tako dalje, govorimo o nekim filozofima, ne mislim na Marksa, recimo, i tu provenijenciju, ali recimo Schopenhauer, Kierkegaard i tako dalje. Vidimo da kod Nietzschea dolazi do toga, da svesti o smrti Boga. Niko tada još nije znao da će svest o smrti Boga zapravo jednog dana dovesti do smrti čoveka. Da kada Foucault govori o smrti čoveka, imajući pred sobom nekakav antihumanistički humanizam, u još jednoj nižoj banalizaciji, nešto što se pojavljuje kao transhumanizam, gde je jedino ono što se vadi iz živog tela, vadi se zapravo ta ličnost, gde bi u stvari ono što bi trebalo, što nazivamo običnim čovekom. Nekada su se pravile fanfare za običnog čoveka. Znači, taj prosječnog čoveka, on bi trebalo na kraju da liči na ono što je Aristotel smatrao robom. To je oruđem koje govori. Ono bi nekako, nakon odgajanja na farmi, trebalo da može da govori, ali onda bi ga trebalo tako obraditi da ono još uvijek može da razumeva naredbe, a da, ukoliko je čovjek još nekome uopšte potreban. Možda je dovoljno da odvojimo po nekoliko hiljada, ali možda po nekoliko stotina hiljada svih, pa da imamo kao eto veliki svetski zoološki vrt, da ostale utamanimo, jel? Da, ako nam nešto zatreba od njih, da ih gajimo na farmama, da i tako dalje. Ova upotreba razlike je zapravo postala arhinosilac, ona je postala potpuno temeljni nosilac čitave osnovne priče. Kada god vi pogledate neku oblast pojedinačno, kada pogledate sve oblasti pojedinačno, vi ćete vidjeti da je ta razlika postala u stvari zapravo hod naše stvarnosti. Sve ovo što mi dobijemo digitalnim uređajima zapravo je plod jedne obične razlike. Jedna razlika da u elektronskom kolu nešto možete da označite jedinicom ukoliko kroz dotični provodnik ili element teče struja, a nulom ukoliko ne teče. I da time formirate nizove koji sami po sebi možete da tvorite po nekakvim logičkim ili drugim motivima. Ne treba ni da kažem o logičkim zakonima, jer od toga je malo šta da je danas uopšte ostalo. Dakle, nismo slutili onda kada je Nietzsche govorio, pa ne, mrtav je on, zato što smo ga svojom neverom smo ga ubili. Da nije taj Nietzsche nekakav zlikovac tu, nego smo mi ti zlikovci, jel? Koji smo svojom neverom, iskrenom neverom. Ubili Boga, ne znajući da ćemo jednog dana na taj način ubiti sebe. I kad danas pogledamo kako ljudi zapravo misle o onome što bi trebalo da im se desi, te čipovaće nas, to je postala potpuna realnost. Te radit će nam ovo, te radit će nam ovo. Mnogi, imamo mnoge dobrovoljice. Ne, pre 20 godina smo se čudili prvom tamo francuskom realityu, ili tako dalje. Pa smo, nismo verovali da postoje ljudi koji hoće da stoje ispred kamere 24 sata. Danas se više ušto ime nečinimo, shvatamo takve budale postoje. Postoje još tragičnije budale, koje mogu da budu neprekidno, znate, recimo, kao hikikomori. I dakle, svemu, ta razlika ima svoju osnovnu politiku. Recimo da je, ovo ja znam da će se mnogi koji se bave filozofijom naježiti od toga, ali zapravo prva ta ozbiljna, zapadna, filozofski izražena politika razlike je data kod Hegela. I to je ta rasistička razlika o kojoj sam ja pisao,
Razlika koja je od uvek bila takva, koja se razlikovala na tome da smo mi bolji od njih jer oni nisu mi. Ovo bismo, jel, najbolji, najljepši, najpametniji, ako smo čopor vukova, ovaj, jel, ali oni, od njih smo napravili reč za roba. A oni druge smo takođe uzimali za roba, bez obzira što, nisu, što ih nismo zvali isto. Nego smo ih zvali po ovima, jel? Znači, ta razlika da te mere recimo profinjena, to se vidi po brojnim američkim institucijama, da vi imate hiljadu slojeva, to bi se u političkoj teoriji nazvali strukturama posredovanja, gde je Jozef K. jedno malo dete prema strukturi posredovanja onoga na što vi nalazite, na što vi nalazite u savremenom društvu. Gde upravo dolazi do toga da se, ova razlika hoće da pobedi ono što je nesamerljivo, a to je taj identitet. Zato se danas pitanje identiteta kao lažno pitanje postavlja u rasnom smislu kao pitanje boje kože. Ne, ono je pitanje upravo ova istorijska razlika koja nikada nije ni nastala na razlici u boju kože, nego na prostoj razlici, da oni nisu mi. Ide u nekom poretku odnosa, jel, kako god pogledamo, na kraju neka, jel, lavina poteče. Samo na taj način, samo tim korišćenjem razlike, vi dobijete razumevanje te hegelovske ideje koja kaže, mi se nismo toliko oslobodili od ropstva, koliko smo se oslobodili pomoću ropstva. Oni su se razvili pomoću ropstva. Ti robovi su im sazidali škole, kuće, sve. Sve ti koje je fina zapadna civilizacija tretirala kao nekakve tamo druge, kao nekakve zabranjene druge i tako dalje. Ne, pa potpuni tabu. Znaju oni da smo mi. Nego što su držaju tradicije? Upravo u obesvješćivanju onih koji su vazda bili tretirani kao ti drugi koji ni nisu drugi. Te o ovoj velikoj imperijalnoj tradiciji, ne samo u filozofiji, nego i drugim područjima ljudske delatnosti, upravo odgovara ta politika da pitanja upravo idu onako kako ih je nauka postavljala. Dakle, da prvo pitamo, navodno pitamo kako je moguć svet, pa dobro, sazdoga je Bog. Kako je moguć život? E, slučajno. To nam nauka kaže. A i svet je slučajno nastao. Mi uopšte ne znamo zašto bi po savremenoj nauci nešto pulsiralo, smanjivalo se i širilo samo po sebi. Jeste, i Heraklit je to znao. Ako bi to bila istina. I on je smatrao da je svet večna vatra koja se smerom pali i merom gasi. Upravo isto što hoće i kolega Hawking, ovaj, Bog da mu dušu prosti, ali ovaj, teorija je naprosto pogrešna. Izgubila se ona svrhovitost koja još postojala kod Aristotela, kada se još znalo za taj svrhoviti, da taj finalni uzrok i svrhe, da on formira zapravo celokupno kretanje. I kad bi se danas ponovo uzeli ono što obično su više ni studenti filozofije ne čitaju, Aristotelu i metafiziku, vi ćete vidjeti da pored brojnih pitanja koje je tradicija izbrusila, šta jeste, šta je biće, šta je ovo, šta je ovo, zapravo se stalno pita šta je kretanje. E to se, dakle, ali ovde možda je bolje da tu završimo, dakle, savremena, ja sam ovu ideju o razlici koristio samo zbog toga što je ona nešto što je jako važno, ona stoji u temelju čitave ideologije kojom se seruje na onim poljima i vrlo često se čini nevidljivom. Ona je zapravo u svakom koraku onoga što bismo danas razumevali kao znanje utemeljena. Ali ne samo što to više nije ono znanje na koje smo nekada mislili, nego to samo ne više ono verifikovano znanje koje Carnap tražio, koje zapravo nije moguće, nego da kažemo ono koje je tražila inkvizicija. Samo ono odobreno, gde je svako drugo znanje čist zapravo zločin. Ja mogu da pozovem bilo koga, kada bi kritičara uopšte bilo, da sedne preko puta da vodimo razgovor u troje.
bez, kao, tako reći kao stari Grci, bez ikako loše namere. I da pogledamo, da se vidi na svakom mjestu, kod god je stavila nauka svoje, nijedno pitanje nauke nije rešeno. Jedno bitno pitanje nauke, kao nauke. Ušto ne govorimo o tehnologiji? Tehnologija je ono što vlada. Koliko se ona oslanja na nauku? Onoliko koliko mora. Sve drugo u tehnologiji je ono što se događa po navici i ono što se događa iz zle namere, koja također može da bude po navici. O tome nas je poučio još Makijaveli. Dakle, da se... Pa i u 20. veku Heidegger koji kaže, suština tehnike nije ništa tehničko. Želeći da kaže da kad pogledamo samu bit tehnike kao tehnike, ona nema svoju bit izvan nekakve ljudske biti. Tako ni ljudska ličnost nema svoju bit izvan ličnostne biti. I onda vidimo da tehnika koja pobeđuje u... Kad kažemo tehnologija, više to nije govor o tekstu, to je taj mašinski pogon koji svaki dan proizvodi sve ono što konzumiramo. Da neće biti da je tehnika baš tako nevina. Pa su samo eto zli ljudi. Zapravo ti zli ljudi su i napravili tu tehniku. Ko je napravio sredstva za mučenje? Pa isti onaj ko je napravio sredstva za lečenje. Instrumente razne. Mogu da napravi jedne i druge. Kad pogledamo ozbiljno, kako se zove, snažniju pornografiju, mi vrlo često vidimo jednu ličnu medicinu. Mislim, pojavno. U tom smislu je igra razlike tako da vam se prodaje te jedno, te isto. Ne samo, ne od Paragvaja ili u Paragvaju, nego i u Paragvaju, i u Srbiji, i u maj kojoj zemlji naprosto neko je pokušao da napravi globalnu kulturu i ta globalna kultura je prosto postala deo nas. Ta kultura koja je stavila ad acta sva ova pitanja. Pa kad stavljamo sva ova pitanja ad acta, da vidite kad dođemo do sledećih interesa, onda se stavljaju ad acta i druga pitanja. Recimo, nas su početkom 90. pitali, šta je bre Srbi, šta ste se tom istorijom navali, to je gotovo završeno. To nije važno što je bilo 41. 14. Šta ste se bre, što živite u prošlosti? Čekaj bre, ako pričamo o prošlosti, ne znači da živim u prošlosti, mislim. Ako prošlost treba da se raščisti, to znači da ja živim u prošlosti. Ali ako se prošlost nije raščistila, ali imamo sadašnjost koja je neposredna posledica te i takve prošlosti. U tom smislu i Radovan Karadžić naravno u pravu kad kaže da su svi sukobi 90-ih dovršetak Drugog svjetskog rata. Nešto je morao se dovršiti. I tada i ovde nismo dovršili. Još ima posla. Još treba kazniti neosvješćene Hrvate. To nije zato što bismo mi hteli. Ako ih ne budemo kaznili, oni će ili ubiti nekoga ili nas, ili će, kako god. Oni ne mogu račun koji imaju da izbjegu. Najbolje ako ih mi malo kaznimo. Tako i ovo, ja nisam sa ovom, nije Hrvatska prvi taj primjer, nego je ona tamo na kraju, na repu repova, znate, ti njihovi odnosi sa nama i tako dalje. Sve je to priča koja vodi kao i riba, kako smrdi od glave, tako i ovo dolazi od glave. Od onoga što predvodi ono vreme koje neko razume kao postmoderno, neko kao New Age, neko kao novi svjetski poredak, neko kao ovo, neko kao ono. U svakom slučaju mi ne možemo da kažemo da je ono što je bilo 70. godina, barem oni koji imaju iskustva. Pa i oni ne moraju ljudi čak ni da imaju neposredne iskustva. Znate, pa i mi smo već, kad smo se rodili, uveliko podrazumevali struju, iako još uvijek nije bilo kompjutera. Vi ste već podrazumevali diskoteke kad ste se rodili. Znate, prosto... Čovjek naprosto posle nekog vremena ne primećuje, tako i današnja generacija, ne primećuje uslove mogućnosti sve te tehnike. I koliko su oni zastrašujući. U tom smislu upravo toj tehnici razlika je centralni pojam. Kako god da pogledamo tu tehniku, nemojte da zaboravite da nisu samo tehnike one koje bi se odnosile na tehniku, tehniku u tradicionalnom smislu kod nas, već da nas postale tehnike sve.
od psiholoških tehnika do, ne znam, ovih tehnika, onih tehnika i tako dalje. Hoćete budete ovo, hoćete budete ono, imamo tehnike za koje želite, edukujemo vas za šta god hoćete, tako dalje. Tako da, to pitanje razlike koje se na kraju ispostavlja i ono je toliko snažno, ono se dugo prikrivalo. To su takozvane, na zapadu, kad govorite, čujete govor sa zapada, to se vidi kao u najboljem slučaju greška iz prošlosti. To kad oni znate, pobiju sve Jevreje, Slovene i tako dalje, to su bile greške. Nisu ih pobili dovoljno, verovatno. Zato ostaje kao greška. To je ta instrumentalizacija razlike koja je bila ukorenjena prvi put zapravo do te mere kod Hegela. Sve ostalo su varijante. Onoliko koliko se Anglosaksonci razlikuju od Nemaca. Tolika je razlika između jednog ili drugog, ali i jedno i drugo je okrenuto, obrnuto na isto izađe. A to je to potiskivanje drugog kog je Levinas označio u svojoj kritici tradicije, jel? Ali ga, tako da kažemo, nije ga pedantno obrađivao i onda je trebalo pokazati kako je taj drugi stalno potiskivan iz istorije. Kako je on stalno nestajao. Taj drugi je mnogo intimniji nego što bi to, recimo, zapadnoevropski filozofi ili američki voleli da čuju. Zato nije ni dovoljan i ne postoji dostup ozbiljnim srpskim, mogućim srpskim filozofima koji bi išao, ako ne bi išao preko homoseksualne linije ili ako ne bi išao kroz izdajničke aranžmane, a da vi zapravo imate nekakav uticaj na zapadni, naprosto to i dalje ste potisnuti, da li te i drugi postoji. Možete vidjeti tamo imena raznoraznih narodnosti, ali sve je to po njihovom. Ako nije po njihovom, ono te jedno, te isto, onda ga nema. Svatate, akademija je svuda u svetu tako organizovana, da vi ako niste član akademije, da što imate, ne možete da objavite naučne radnice. Ali ako ste član akademije, možete svaku glupost da proglasite naučnim radom. Tako je i ovde. I ja moram da priznam se, ja lično to, osim što je to strašno za mnoge druge autore, kad je u pitanju filozofija, meni to nije mnogo strašno. I ja sam potrošio ceo svoj život da bih kazao eto što mogu o ovom problemu za koji se meni činio da je, da se u njega sustiču nekako svi drugi problemi koje tradicija iznedila. Zato sam mu se i posvetio toliko vremena i da kažem, evo sada, možda po prvi put sam dobio nekakve, da kažem, pozitivne rezultate tih istraživanja koja naprosto, znate, za jedan život nisu mogla možda brže da se sprovedu ili barem u moje moći nije bilo da to učinim brže. U svakom slučaju, mislim da je, ne zato što je to mojih ruku delo, već samo pitanje drugog i ono koje upravo iskače iz ovih algoritamskih tih dozvoljenih, dakle, tokova, koje je prosto, mora da protrese tradiciju. Ako ne protrese tradiciju, protrešće onu periferiju koja će metropoli suditi mnogo gore nego što bi to moglo. A civilizacijski, koliko god nas potiskivali, koliko god nas gonili sa strane, mi ćemo naći put do ljudi. Možda je ovo još uvek donekle apstraktno, možda bi ovo zahtevalo svoje političke izraze ili tako nešto, ali, Bože moj, za sad ovoliko. Kažite mi, gospodine profesore, kome je namenjena ova knjiga? Koja je potencijalna publika? Pa, znate šta, iskreno govoreći, ja mislim da je ona namenjena pre svega filozofima. Znači, ne mislim profesionalnim, ali filozofski obrazovanim ljudima. Takvih ljudi još uvijek ima, možda imaju oni danas malo više godina, jel? Ali verujemo da ima i mladih koji su eventualno nešto od toga naučili, iako, kako da kažem, čini mi se da je dođevalo, otišlo kod nas i filozofsko obrazovanje, prosto, znate, ako možete da završite studije bilo gde u Srbiji, a da ne čitate, to jest prihvativši Bolonjsku konvenciju, a da nikada ne pročitate Aristotela, da se bavite filozofima, da nikada ne pogledate Platona, da nikada ne pogledate Hegela, da ne pogledate čak ni od onog što je od novije tradicije, znate,
nego da se u ogromnoj naučnoj javnosti izvodi jedan ritual zajedničke laži. To jest, autori navode literature koju nikada nisu pročitali. To je prosto nevjerovatno, kad pogledate neke ljude koliko su knjiga naveli u svojoj literaturi, prosto shvatate da čoveku nije moguće za jedan život da pročita toliko knjiga. Takvi su i naučni rezultati, tako je zapravo stanje nauke. Ja kažem, to što mogu da majstori urade, poluobrazovani, obrazovani, delimično, jel, ali ne naučnici. Mislim, kakvi naučnici? Naučnici su danas potpuno koji sve drugo postali roba. To su oni što ćute i rade, oni što im kažu. Nemojte da zamislite da je naučnik, on je samo, ne znam, stručno profilisan ili tako dalje. Tu nema nikakve kritičke misli. Ne može se naprosto kriviti samo sistema da se ne krivi obrazovani naučnik. Prosto ne pristajem na to. Znate, onaj koji je dovoljno obrazovan mora biti da ima i malo samosvesti. Činjenica je, međutim, da je vazda obrazovanja na zapadu bilo ovo, bolonjsko obrazovanje. Je da ste vi imali to neko bolje obrazovanje samo na odličnim univerzitetima i obično nakon osnovnih studija. Čak i na američkom univerzitetima, mislim, koje ne znam ko sad glorifikuje, koji su gotovo smešni bili u mnogo, mnogo čemu za naš univerzitet. Znate, prosto, to je znalo se da na postdiplomskim studijama to može da bude kvalitetno, pogotovo kad su pitanje elektronike i takve stvari, ali da mislim na osnovnim studijama, to je matematika njihova i naša, pa to ne može da se poredi. Tako da, bilo kako bilo, taj oblik obrazovanja koji pravi ono što se još 70-ih zvalo fahidijotima, to jest uskom poznavanju nekakve oblasti sa tim algoritamskim potporama, to jest već rešenim pitanjima o tome da je, na primjer, da tu nema Boga, da ima evolucije samo, o tome da je sve rešila priroda, o tome da je život nastao slučajno, sve ono što se uči, znate, tako bez veze kad upišete medicinu ili bilo što drugo prirodnim naukama, jel, ako nisu već same prirodne nauke. Mislim da neka tehnici se pitao u životu, pa naravno da ne. Njih samo interesuje, jel, digitalno procesiranje signala, jel, kako bi mi to, kako to bolje obavimo. Znate, to je negde jedna, kako da kažemo, obrazovanost koja je, kao kad biste naučili telefonski imenik Kuala Lumpura. Meni se ipak više sviđa, ja sam siguran da ja nisam naročito poseban u tome da ovdje ima ljudi koji misle. Ja mislim da svako ko može, zapravo može ovoj knjizi da pređe. On doista prati terminološki neki filozofski moment. Ali evo vidite, ja sam ovdje iz nekakvog procesa smislio jedan, da kažemo, jednu filozofsku kovanicu, kao što je ontološki identitet, naziv neki, koji eto, tu služi samo kao naziv da se opiše to što jeste. Mislim da zapravo ona knjiga sadrži jedan nešto što je u biti novo, što u biti nije napisano, a to je upravo taj proces same mogućnosti subjektivnosti. To je pitanje od kojeg smo računali. Ja moram da priznam da ta priča, kad god pogledate nešto u svetu, ona nije dovršena. Bez obzira sa kim razgovarate. Naravno ako razgovarate sa onima koji su skloni nauci. Znate, ako je znanje u pitanju, onda je obično kao, jel, nauka tu negde blizu, jel. Da li je nauka znanje ili je znanje nauka? Mislim da je nauka odavno odustala od toga da bude znanje. Već se zadovoljilo da bude tehnika. Znate, prosto, znate, to, pa ja se sećam, mi smo još 70-ih ili 80-ih godina, 70-ih mislim. Znate, već smo imali uređaje koji su imali takve performanse da mi naše učitelji nisu mogli da čuju uređaje za slušanje muzike. Nešto što nas prevazilazi. Sada bi, dakle, ovaj posljednji izdanak, Generation Z ili ne znam ko, treba da bude žrtvovan za to da se ostvari, dakle, taj trokraki put, dakle, mozak, kompjuter interfejs. I da budete stalno pod kontrolom. Drugim rečima da može, da neko s vama može da se počne. U tome mi se čini da je ovaj drugi deo knjige značajan. A ovo mi se čini da je značajno, tu mislim da bi i laici mogli da prođu,
kroz to opisivanje samog nastajanja, znači identiteta čovjeka. Jel? Ovaj drugi tekst, on se oslanja zapravo na neke, i da kažemo, zaista grube i temeljite korake, ali tradicija tu ništa ne bi promenila. Ta mala istorija razlike koja se zapravo tiče u konkretnom pogledu samo Hegela i Derride je zapravo velika istorija razlike, jer Hegel i Derride su apsolutno svetski nosioci onoga što razlikom nazivamo, i ukazuje da postoji jedno, da kažemo, tehnologizovano i tehničko korišćenje ideje razlike, koja je vazda na delu, koja je tu da reprodukuje moć, ali je upotrebeno i već toliko izmaklo da preti nestanku, preti nestanku subjektivnosti. To jest, ostaje da postoji nešto tipa zlatna omladina kod Platona ili tako nešto. Znači, ostali će da budu već prilagođeni tome čemu treba da služe. Ja mislim da ako hoćemo da gledamo zlonamerno, potrudio sam se da iskopam raku za ideju razlike onako kako je ona bila upotrebljavana na zapadu poslednjih 200 godina i više. Za kraj, knjigu ste počeli Bulgakovim. Zašto? Znate, mnogi ljudi su zaslepljeni. Bilo da su zaslepljeni na verom, koja je to prestala da bude, bilo su zaslepljeni verom. Bilo su zaslepljeni opet nekom verom koja, onima koji veruju u Boga, ne izgleda kao vera, nego kao vera u nauku, kako bi to uopšte bila vera. Vera čije je glavno oružje, jel, nekakva skepsa, nekakva sumnjičavost. Sve teorije istine koje smo imali propale su. Sve su podložne falsifikaciji ili su nemoguće. Mi imamo kao vladajuću jedino pragmatičku teoriju, to je dakle ta ideja da je sve, da je korist načelo u stvari znanja. Ako je načelo znanja, onda je načelo morala, ako je načelo morala, onda imamo da je sve najlepšo i najbolje u Americi, a ovde je sve drugorazredno, glupo i tako dalje, trebali bismo svi da odemo i da ugasimo svetlo. Ovde i naprosto dužemo u onom predivnom stanju koje, mislim da nije za ljudsko biće doista. Dakle, neko danas ako želi da ostane mentalno zdrav, nikako ne smije da duže boravi na tom području. Pa ni u zapadnoj Evropi, ako ćemo pravo. Možda je bolje otići u najdalju zemlju na svetu tamo. Znači, ja mislim da je ovo nešto što civilizacijski afirmiša, nešto što je na granici onoga čija, recimo, kad pogledate američku izuzetnost, zato je ta razlika postala izuzetna. Ona je postala izuzetna ne po tome što ona pripada samo Nemcima, nego što su Nemci, i kad kažem Nemci, mislim na sve Germane, takozvane. Znači, nego je ona prosto postala da su nekakva, ne izuzetnost u smislu mi smo bolji, nego mi smo izuzeti. Oni su naime izuzeti od važenja zakona. Oni mogu da prave ratne zločine, ali da niko ne bude osuđen. On može da raketira 10 dece ili ne znam koliko u Afganistanu i bukvalno javno objave, ne, niko neće biti procesuiran, pa Bože moj, što sam. E, izvinite, hoće neku kintu, nećete. Kova smrt. Neće vam i nevno, ne, svi naši su. Znači, izuzeti. U međunarodnom pogledu svake vrste. Nisam ja ni prvi, ni posljednji koji govori o tome. Znači, imate kod Antonija Negrija, mislim, potpuno svesno tome. Kakva je uloga Ujedinjenih nacija? Kod danas ispada možda malkica veća nego što je bila pre 20 godina, ali nekako čitavo vreme mi imamo posljednjih 50 godina opadanje uloge Ujedinjenih nacija. I onda kažemo, mislim, od trenutka kada je neko proglasio novi svjetski poredak, mislim, dakle, da potpuno svet postaje sila Boga ne voli. Znači, to što Bog svi ne voli, Bog je već umr, tako da sila sasvim lepo opstaje bez Boga. To jedino kad dođe ona sama u pitanje, onda, sad, gde je tu ostao trag? Baš onako kao što smo imali, recimo, Francuska je dobar primjer, ljude zavedene verom ili ne znam, danas imamo ljude zavedene bezverjem. Ali bezverje je takođe verovanje u nešto. Pa recimo nauku.
Pa recimo tehnologiju. Kao da smo, kao da su ti algoritamski pipci došli do potpuno privatnog života. Te više niko neće da sedne da kaže, bre, šta je ovo oko mene? Evo, mora tako da bude. Evo, baš mora tako i može nekako drugačije. Kakve su mogućnosti? Znate, ne morate da budete baš veliki fantast, mislim, ili ne znam. Neko sklon, ja, što rekli poeziju. Nego samo da stanete jednu trenutku. I to se ponekad dešava ljudima lako u životu. I ja pokušavam negde da presretnem te ljude, neki koji će biti za tako nešto zainteresovani. Ovde, kažem, dakle, ima te dve tačke koje, kažem, omogućavaju čitanje koje mogu da prate i nestručni, ali ja kažem, daleko je lakše to i prirodnije ukoliko baš poznajete u nekom smislu filozofsku tradiciju. Mislim, ne mogu da kažem da postoji taj deo, ali znate, oni kojima je zapadna tradicija ušla pod nokte i u sve pore, tako reći, na mnogo načina, pre svega od korištenja te tehnike, ja upravo to pišu. Tako da, neka izvine oni koji su tako besvesno koristili tehniku ili ne znam šta drugo, koji mogu mrtvo i ladno da se kreću po društvenim mrežama, da ih se uopšte ne tiče njihova privatnost, da ih se zapravo tiče samo fama. To je ta poznatost. Ja. Ta fama koja duva u trubicu i stoji na lopti. Na lopti se malo teško stoji. Ja. Hoće kaže koliko kratko traje. I dobijate da je to postao jedini razmenski ekvivalent, ja, koji se sada onda prevodi u ovaj ili onaj izraz bogatstva, da li u nekakav papirni novac ili u nekakav kripto novac ili u prosti broj klikova ili jel, kako već to može da ide, može na razne načine da ide. Tako da, oni koji zastanu imali bi vremena, i ja tu računam pre svega na produkciju iz Srbije, a Boga mi iz onoga što se naziva bivša Jugoslavija, niko njih nije ćirilicu zaboravio, hvala Bogu. Ako ne Hrvati, ali Bosanci i Slovenci bi mogli da čitaju, Slovenci što bi imali interesa, jer u velikoj meri je naslonjeno na ono što se inače razvijalo u Sloveniji, a možda će se gospodin, ni neki drugi, možda će se Slovenija setiti da je pripadala nekada bivšoj Jugoslaviji, da neko piše nešto što je važnije od onoga što njihov gospodin Slavoj Žižek naklapa kokainski, to je, kako da kažem, uopšte ne mogu da izbjegnem taj konflikt sa tom tradicijom, jer ona je bila predmet te kritike. I doista neko ko je isključen iz te zapadne tradicije, karakteristično je to, ne samo za Slovene, nego za Jevreje. Znate, i Levinas je bio Jevrej. I onaj koji je prethodno dao nekakav uslov da se nazre problem u drugog, isto je bio Jevrej, Martin Buber. Onda videli smo, ja sam pročitao nekoliko, nisam želeo da citiram i da na neki način kaljem ugled velikog vladike, ali ima nekoliko rečenica o njegovom doktoratu ili možda nekim drugim spisima. Pa to je, znate, prosto bi mi bilo teško da ne zađem u nešto zašto nisam siguran da sam stručnjak, a to je pravoslavna teologija, znate. Ali kada neko napiše doktorat, ja umem to da pročitam bez obzira, on mora zadovoljiti druge kriterijume osim, jel, vere. Bog da mu dušu prosti, vladika je stvarno bio uman čovek, i u tom pogledu, ja kažem, tih nekoliko činjenica koje sam ja pronašao, ja ne mogu uopšte da tvrdim da on to i na drugim mestima nije govorio, pošto je mnogo govorio ili napisao, ali one su na neki način, mogu sam i to da stavim umjesto Bulgakova. Bulgakov je bio za te koji su mislili da dolaze, znate, na to naučno, tu naučnu filozofiju, to naučno znanje. Sve je postalo naučno znanje. I onda vi u stvari shvatite da je naučno ono što se ispotpisuju neki protokoli
koji naravno mogu da se falsifikuju u bilo kom trenutku i to se naravno i radi. Mnogi projekti u svetu se rade tako što, dakle, oni veruju da će sve biti prema nauci i da Boga nema. Baš kao Berlioz u Majstoru i Margariti. A ovo mu kaže, šta? Isus nije postao, poznao sam ga. Te mi ti pričaš, bre. A da ti kažem, ulje je već postao, tvoja sednica neće biti anuška jer se već prolilo ulje. I ovo me, sekund, jel, trava je mu preražavljena. Dakle, mi se čini da bi trebalo ovoj groznoj tradiciji razlike. I u ime toga smo pisali upravo o identitetu. I kao što vidite, nismo pisali, nisam pisao o srpskom identitetu, nego o identitetu kao identitetu, o mogućnosti ličnosti. Kako je moguća ljudska ličnost? Ja mislim da je, da ako hoćete, i eto, da time završim, i neka vrsta srpskog osjećaja srpstva vezana za to poopštavanje. Baš kao što su za nas uvijek žrtve bile žrtve, bez obzira čije su. Tako i ovde, čini mi se da ostajem veran jednoj narodnoj tradiciji u kojoj mene interesuje samo kako nastaje ličnost u Srbiji. Jer ličnost u Srbiji načelno nastaje kao i svaka druga ljudska ličnost. Jer Srbi, narod najstariji, nisu pravili razlike, ni rasističke razlike, ni kripto razlike, ni pseudo razlike, ni ideologije o razlici, kao što je pravio Razapad, nego smo vazda razumevali da, kaže, bratje mi, o kojoj veri bio. Znate, neku opštost ljudskosti, to čojstvo o kome Crnogorci su nekada pričali, jel? Ali nešto što je svakako preumrlo na Zapadu, nego što je umrlo kod nas, i ja ne verujem da je uopšte umrlo. I ja mislim da je ova knjiga upućena za jednu buduću renesansu. Ona još uvek ima delove kritičke, kao što je ovaj drugi deo knjige, ali ona zapravo ovaj pokušaj zasnivanja mogućnosti ljudske ličnosti, tog čovječeg identiteta, ona je zapravo taj predlog za jednu buduću renesansu, koja bi trebala da se dogodi. Zato nije važno da li možemo da objavimo na Zapadu. Možda bi dobro bilo da mogu da je objavimo u Rusiji, a čini mi se da je format dovoljno nevelik da se to takođe može tamo širiti. Ali, kako da kažem, dovoljno da pročite bar neko o našem narodu. Ja sam za svoje prethodne knjige dobio, kako da kažem, lagane i postepeno reakcije. Ljudi koji su slučajno pročitali. Recimo, dođete na sajam i neko vas zapamti da je čitao vašu knjigu, i tamo je bila i fotografija tada. Doista nije potrebno više fotografije. A kaže, ja sam, to što vi pišete, to je vama, znate, zanimljivo, tako da. Neki ljudi za koje vidite da su ili poluobrazovani u filozofiji, ili obrazovani u filozofiji, ili možda rade negdje gde ja ne znam, pa ih ne poznajem lično. Bilo kako, nije čista ideja destrukcije prema zapadnoj kulturi ovde ispoljena, jer nije pitanju destrukcija radi destrukcije, nego isključivo destrukcija u ime istine. I to ne u ime istine koje oni znaju napred. Ovo je istina koja je dobro pretrešena. U svakom slučaju, obrazovani, filozofski neobrazovani, vredi da pročitamo. 130 strana, čita se brzo, vraća se lako. Tako da, da. Ja bih ipak preporučio ovu knjigu i nama, filozofski neobrazovanjima, ali koji želimo da saznamo i da čujemo nešto novo. Ko ima vremena da stane malo u životu neki trenutak i ko misli to nije glupo, neka uzme, svako prema svojoj savesti radi
čak i kada nešto neće da pročita ili neće da čita u celini ili ga, ili smatra da je to prevaziđeno ili smatra da, ili, znate, to već misliti ovo ili ono, ako vi mislite, ako imamo mišljenje o nečemu, to još uvijek ne znači da je to neko ozbiljno mišljenje. Vrlo često su to predrasude, vrlo često su to, kako bi rekli stari Grci, mnjenja. Nešto mi se čini, pričinjavam se, i od stvari, recimo toga da od filozofije boli glava. Ja mislim da sam bio zanimljiviji možda u knjizi, upravo zbog te, da kažemo, striktnosti teksta koju sam pokušao da održim, nego ovde, ali mislim da smo bar donekle razjasnili čime se ona bavi i u čemu bi bio, eto da kažem, ako ima bilo kakav filozofski značaj, u čemu bi se on sastoji, šta je na horizontu ove ideje. Dakle, to je prosto knjiga, filozofska knjiga, ja ne mogu da o njoj govorim drugačije, ne mogu da govorim kao o popularnoj knjizi. Ali znate, vrlo bi bilo zanimljivo, ako bismo uzeli rezultate mogućnosti koncentracije savremenog čoveka, to je prilike negde pola minuta, prilike kako traje jedan prilog na televiziji. Koliko je malo koncentracije potrebno i koliko vam veštine treba, recimo, ako se sve svodi na jednu stranicu, A4, koliko vam veštine treba da biste izazvali određeni učinak kod ljudi, a da nemate pri tome nikakva naročita sredstva medijska koja se kojima veliki sistemi raspolažu. Tada bi se, još uvijek mi se čini da neka vrsta, bez obzira da li je on poetski urađen, da li je on kodiran, da li je on na ovaj ili na ovaj način shvaćen, da bi čak vredilo napisati jednu jedinu stranicu, ako bi mogao da je razume čitav svet na pravilan način. To bi bilo blagotvorno za ljudsku subjektivnost, jer bi se pokazalo da se na istorijsku pozornicu vraća reč. Ono što je umeđu vremenu takođe nestalo, od kad je nestalo straha od Boga, rekao bi Dostojevski. I normalno, pitanje za kraj, gde je moguće nabaviti ovu knjigu? Knjiga može da se nađe u knjižari Aleksandar Belić, na Studentskom trgu broj 5, to je, tako reći, u sastavu Kolarca, tako da je to mesto gde se ona sigurno može nabaviti.